nismo zajedno više, to je to. A zašto nismo zajedno? Zato što ti nemaš želju, budeš sa mnom tebe. Si ti normalan? Dobro, ja ti kažem. U redu, evo, izlazim iz kreveta i to je to, ne pričamo više, hvala. Pa samo sam čekao kad ćeš to kažeš. Pa neću stati, raskidamo, ja stajam s tom da ležim u krevetu. Tebra, ja, ti da mene voliš ne bi izašao iz kreveta nikad. Ma ne. Ali eto, i za... Bude, zato što si takav prema meni jer ja ništa ovog puta nisam uradila. Pa šta, možeš to da uradiš? Pa žele se da pričam zim, ne razumem. Smeš, ne smeš. U redu, ja onda tebi treba mnogo više šta, da prebacim. Šta ti meni? Za Zoranu, za Anu, da se vraćam na staro. Što, pa vraćaj se na staro, ja ti pričam o novom. Nemoj da mi pričaš, da mi prodaješ priče. Alo, da si ja zaljubljena u mene. Priče, pa kakve veze ima to? Da si zaljubljena u mene, da ću da te vrtim oko malog prsta kad izađemo. Pa to je da tako, mi prodaješ... pa ja...